Evo nas, 8 sati i 12 minuta. U nastavku pričamo o nečemu što bi trebalo da bude tema svakodnevno, ne samo kada se obeležava neki evropski ili svetski dan ili kad čujemo neki stravičan događaj u medijima. Prevencija nasilja u porodici i prevencija nasilja nad ženama će biti naša tema narednih minuta. Sa nama je Jelena Žarić-Kovačević, predsjednica Saveta za populaciju, brigu o deci i socijalna pitanja Srpske napredne stranke. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, sreća slava. Hvala, hvala. Da, sreća slava. Izvolite, dođite na slavu. Hvala. Povod je upravo jedna velika konvencija na kojoj ste bili u Sarajevu, upravo se tiče ove teme. Dakle, ovo nije problem samo Niša, Srbije i regiona, nego mnogo širi. Šta su zaključci te velike konvencije? Tako je, velika konvencija je bila u Sarajevu 20. oktobra u parlamentu Bosne i Hercegovine, gde je bilo dosta predstavnika, odnosno predstavnica kako Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, Hrvatske, ali je bilo i drugih predstavnika iz Evropske unije i iz Ujedinjenih nacija. I bilo je reči o Istanbulskoj konvenciji, odnosno o borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici uopšte. Iznete su neke statistike koje su za mene lično, ja sad ne bih na pamet o tome, ali takve statistike su za mene lično uvek poražavajuće. Nekako mislimo da će biti sve manje nasilja u porodici i nad ženama. U stvari nije baš tako, tako da se pričalo tamo o koracima koji se moraju preduzeti da bi se nasilje nad ženama pre svega sprečilo, a kasnije i da bi se uticalo na svest ljudi kako razmišljati o tome. I tako da, vrlo bila dobra konvencija. Srbija je imala svog predstavnika, gospodin Meho Omerović, koji je predsednik odbora za ljudska i manjinska prava i rodnu ravnopravnost u Skupštini Republike Srbije, je bio prisutan, imao je jedno dobro izlaganje. On je pričao o statistici u Srbiji, koja takođe nije baš dobra, gde se za prvih 6 meseci ove godine nasilje nad ženama čak i povećalo u odnosu na prošlu godinu. Tako da su izneti neki stavovi Republike Srbije i praktično neki modeli koje ćemo mi kasnije usvojiti u Skupštini Republike Srbije. Čini se nekako da je nasilje u porastu, barem ako sudimo po vestima koje možemo da pročitamo u novinama i da čujemo na televiziji. Ili se o tome samo malo više priča, pa su ohrabrene žene. Ali stiče se utisak da je u porastu nasilje. A šta kaže, ajde ta statistika, ne volimo statistiku ni mi, naročito kad nam kažu da je prosečna plata u Srbiji 45.000 dinara, a znamo, pa se pitamo da li u istoj državi živimo. Dakle, ne volimo statistiku, ne zbog te prosečne plate u Srbiji, zato što vrlo često zna da zavara. Ali zaista imamo taj utisak da je porast nasilja u porodici, porast nasilja nad ženama i decom. Jeste, postoji taj utisak da je nasilje nad ženama i nad decom u porastu, međutim, uvek postoji ta druga strana zbog koja nam je možda lakše i da gledamo tu statistiku, da je više ljudi progovorilo u stvari o tome. Više je žena progovorilo o tome, više je dece ohrabreno da govore o tome. A ima li, Jelena, ko sa njim da razgovara? Da li imamo obučene kadrove koji će da razgovaraju sa žrtvama nasilja? Pa u Beogradu, odnosno na tom republičkom nivou, najverovatnije da da. Mi na lokalu se sad trudimo da sve to sa Republike spustimo na naš nivo i da imamo i kadrove i da imamo neke akcione planove. Sećate se, prošle godine smo najavljivali akcioni plan za rodnu ravnopravnost i za implementaciju Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti i za implementaciju Konvencije Ujedinjenih nacija 1325 žene, mir i sigurnost. Taj akcioni plan je sada gotov, to ovako mogu premijerno da kažem kod vas. I čeka se da bude usvojen na veću i kasnije će doći na usvajanje na Skupštini. Praktično cilj moje posete je i bio vezan za Istanbulsku konvenciju, jer Srbija je 2013. godine ratifikovala Istanbulsku konvenciju, osma država koja je to učinila, i verovatno da nije mnogo gradova u Srbiji to spustilo na lokalni nivo. Hajmo da uključimo vas, poštovani prijatelji, 415-0703, govorimo po ko zna koji put, ali treba češće govoriti o nasilju u porodici, nasilju nad ženama, decom. Ima slučajeva i kada su muškarci na meti nasilnika, ali u znatno manjem procentualno manjem broju. Dakle, govorimo o tome, tražimo neka rešenja. Pa smo rekli, obuka osoba
koje bi radile sa ženama, sa, ajde kažemo, žrtvama nasilja. Ali paralelno sa tim i pre bolja koordinacija službi, institucije u Srbiji, policija, pravosuđe, socijalni radnik, mnogo bolja koordinacija nego što je bila. Tužilaštvo mora mnogo brže da reaguje i bolje, jer znamo da su često žrtve nasilja prijavljivale, ali u pravom smislu te reči žrtve nasilja prijavljivale nekoliko puta to nasilje, a onda se desio zločin i onda se pitamo šta se uradilo, ništa se nije uradilo. Do onog telefona koji je bio online za sve žrtve nasilja, do edukacije još u osnovnoj školi. I o tome, svakako i to donosi Istanbulska konvencija kao obrazovanje, edukaciju, ispuštanje razgovora, ajde kažemo, na najniži uzrast. Edukovanje. Da, bilo reči. Mi smo nekada imali to tradicionalno domaćinsko vaspitanje koje se nekako izgubilo u godinama tranzicije. Jesmo. Bilo je reči o tome na konvenciji, baš je gospodin Omerović pričao o tim modelima praćenja nasilja nad ženama i nad decom i pohvalio je Zrenjanin kao grad koji ima dobar taj model, gde u stvari su sve te institucije toliko tesno povezane da policija, tužilaštvo, centar za socijalni rad koji mora obavezno bude prisutan tu kad se radi o deci. Tako da sam ja i mislila da nekako stupim u kontakt sa Zrenjaninom i da vidimo kakav je to model. U stvari tamo je učinilac tog dela procesuiran u roku od 30 dana od prijavljivanja nasilja, što je vrlo brzo za naše sudstvo i za naš sistem praktično u kome mi živimo, ako uzmemo u obzir da su vezane sve te institucije u okviru jednog tog predmeta, da tako kažem. Da, bez koordinacije čini se nemoguće. Pa smo mogli da pročitamo da je nasilnik, ne znam, žena smeštena u sigurnu kuću, on se šeta oko sigurne kuće ili tako nešto. Ne pričam za njih, ali izvinite, kako je to moguće? I šta se tu dešava? Pa, prosto žena koja je istrpela nasilje i rešila da prekine s tim i da ode, ona mora da ima kompletnu zaštitu, potpunu zaštitu. Da li to kod nas ima? Mislim da u Nišu postoji kompletna zaštita. U Nišu postoji kompletna zaštita. Sigurna kuća je jako dobro organizovana i direktorka dosta radi na sigurnosti žena i na sigurnosti dece koje dođu u sigurnu kuću. Tako da odmah se tu angažuje policija koja već sa nasilnikom dalje, koja ga dalje procesuira ili i tako dalje, već za to postoje metode. Ali znam da u Nišu postoji dobro organizovana sigurna kuća. Jelena, vi ste i advokat po struci. Koliko žene isteraju, da kažem, do kraja priču? Znamo da reše se, odu, budu neko vreme odvojene od nasilnika i onda šta se desi? Familija kaže, ćerko, miri se. Sramota. Sramota s jedne strane, s druge strane pogleda, a šta ćeš ti sad? Onda pogleda ima to materijalnu sigurnost, nemaš posao, nemaš se. Obrni, okreni, govorimo o jednom sveopštem problemu. Jeste, nažalost ima i toga, da. Žene se vrlo teško odlučuju na te korake i u toku čitavog tog procesa postoji neko njihovo kolebanje. Da li je to zbog sebe, zbog dece, zbog roditelja, zbog osude društva, zbog toga što nisu materijalno u situaciji da mogu da ostave nasilnika i tako dalje. Upravo zbog toga je i ovaj akcioni plan dobar, jer se odnosi ne samo na psihičko, psihološko osnaživanje žena i na takvu vrstu podrške, već se odnosi i na ekonomsko osnaživanje žena. Tako da bi to trebalo da dovede do nekih uslova koji će omogućiti ženama da se odluče da pre svega prijave nasilnika, a kasnije i da učine dalje korake. Vaš odbor, odnosno Savet za populaciju, brigu o deci i socijalna pitanja, s vremena na vreme ima sastanke. Koliko su oni posećeni, koliko su žene zainteresovane da dođu, da čuju, da eto tako možda... Da, sastanci su posećeni, žene su vrlo zainteresovane za ovu temu, što je meni posebno drago, muškarci su u zadnje vreme zainteresovani za ovu temu, valjda se uključuju zbog svesnosti o tome koliko to sada nije dobro i valjda ako su žene bile dovoljno jake da progovore o tim problemima, onda će se drugi muškarci koji možda nisu nasilnici, a ima ih sigurno dosta, biti tu da im daju podršku. Tako da, mislim, nažalost, ova tema je uvek aktuelna. Ne samo zbog statistike, već i zbog svih stvari koje se dešavaju oko nas, koji smo mi svi svesni.
Ima Istanbulska konferencija nešto i sa zakonodavstvom. Treba uskladiti, jel da, naše zakonodavstvo i tretirati čak i praćenje krivičnim delom do onog nasilja u porodici, seksualno uznemiravanje po Istanbulskoj konvenciji preporučuje da seksualno uznemiravanje bude krivično delo. Do, ajde, kažemo, krajnje silovanje. Onda, psihički brak, brak iz prisile. Tako, dakle, nešto što bi možda moglo, ukoliko bi naše zakonodavstvo to prihvatilo, ukoliko bi se izglasalo u Skupštini, možda, ajde da kažemo, neke ljude urazumilo ili barem ih nateralo, stave prst na čelo i malo porazmisle. Tanja je malo prepomenula šetnju i pretnju svojim prisutom oko sigurne kuće, e pa to bi bilo uhođenje, krivično delo. Automatski, po Istanbulskoj toj konvenciji. Krivično delo, ali praktično, pošto je naša zemlja ratifikovala to oktobra 2013. godine, mi samo treba da u svoje zakonodavstvo unesemo možda neke manje promene ili neke manje dopune kako bismo to i primenili kod nas. To jeste problem i to je ono o čemu se priča, reforma pravosuđa, uvek minimum od minimuma kazni, uvek ako može da to bude uslovno, najmanje, pa čak, evo, pričala je Tanja, jutros donosila izveštaj o onom slučaju Countryman, o svedočenju koje je trajalo duboku noć i kazni koja će biti, ne znam kako, sutra. Da. Šta je onako generalni zaključak, koliko je nama potrebno vremena da sve to počnemo da primenjujemo, da stigne do nas, mislim na svaki grad u Srbiji i na zemlju generalno? Da, potrebno je dosta vremena. Mi smo praktično bili na samom početku i sa izradom ovog akcionog plana za Evropsku povelju i za 1325. Tako isto ćemo biti na lokalu i na početku što se tiče nekog eventualnog akcionog plana i za implementaciju Istanbulske konvencije. Mi praktično tražimo instrukcije od Republike i ono što se dešava na republičkom nivou mi gledamo da spustimo na lokal što je moguće bolje i što je moguće brže. Međutim, znate, kad se godinama na neke teme nisu obrađivala i kad se godinama na nekim stvarima nije radilo, onda to sve ide jako sporo. Mi nemamo baš mnogo ljudi koji se razumeju u pisanje akcionih planova, u pisanje projekata kasnije, tako da nam je potrebna ta edukacija i nadamo se da ćemo ostvariti saradnju, kao što smo ostvarili jako lepu saradnju sa Agencijom za ravnopravnost polova iz Bosne i Hercegovine, koja je konkretno našem gradu dosta pomogla u izradi tog akcionog plana. Nadamo se da ćemo ostvariti sa drugim zemljama takvu saradnju, pa ćemo videti šta možemo na tim razmenama da učinimo, da nešto naučimo od njih i da njima pružimo mogućnost da pomognu nama, da u stvari oni nama pruže mogućnost da mi pratimo te evropske trendove koje moramo da pratimo. Sve o svemu, glavno je da se o ovom problemu priča, da se radi, prvo država mora da ga shvati ozbiljno, a onda će ga shvatiti i manje lokalne samouprave. Žrtva nasilja, porodičnog nasilja, videli smo i pročitali mnogo puta, mogu da budu svi. I obični ljudi, i obične žene, i poznate ličnosti, i pevačice, i glumice. I baletani. I baletani. I ono ima svoju spiralu, to je jako važno, svoju spiralu. I kaže se, u početnoj fazi to je benigno. Međutim, ukoliko to ne bude signal za, recimo, porodično savjetovalište, to nismo pomenuli, dobro je, dakle, pre nego što dođe do nekih ozbiljnih razmirica, sad pričam jer sam čuo to od pametnih ljudi koji su gostovali ovde. Dakle, prvi signal i prve nesuglasice jesu znak da bi trebalo da posetite u okviru Centra za socijalni rad porodične terapeute, ljude koji imaju iskustva, savjetovalište, kako ne bi ušli u onu završnu fazu, a to je krivično delo. Dakle, ima spiralu i treba reagovati u samom startu, seći to u korenu, razgovarati, pričati tada, a ne olako prelaziti preko svakog oblika nasilja, a kao što smo čuli, kao što znamo, međunarodne konvencije predviđaju u tom nasilju čak i praćenje krivičnim delom. Tretiraju ga kao krivično delo. Da, i jako je važno ne žmureti na nasilje. Ako komšija čuje, ako rođak zna, da se ne ćuti o tome. A znate kako kažu? Neću da se ja u to mešam. Posle ću ja grbat da ispadne. Evo, hoće neko nešto da nam kaže. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Samo me interesuje, jel ima nasilje nad muževima?
Na muževima. U mnogo malom procentu, gotovo beznačajno. Ima registrovano, ali u mnogo, mnogo manjem procentu. Pa stvarno, pretvara se ga nasiljem nad ženama, konkretno kod mene i u mom komšiluku. Pa žene su glavne. Šta kažu, to je Bog. Muškarci se uopšte ne bune i ne postavljaju neka bezazna pitanja da moraju to i to. I tako, hvala vam lepo, prijatno. Hvala i vama. Naravno, želela ovaj čitav razgovor i ozbiljno teo da malo relaksira. A kad smo kod toga, ajmo da vidimo šta muževi smatraju nasiljem. To što ih teraju da, ne znam, istresu tepih ili šta. Kada odu u drakstor, da mešaju ajvar dok se kuva. Ne, pazi, imamo ozbiljne, svakodnevno i kontinuirani pritisak od toga da si nesposoban za ovo, da si nesposoban za ono, da ne možeš da zaradiš pare. Psihološko nasilje. Psihološko nasilje koje čoveka, nisi sposoban za ništa, gde si, šta si, šta imaš. Dakle, to jeste i drugi oblik, to smo imali ozbiljne situacije i to je jedna, ja mislim, u jednom mesec dana tri slučaja gde obično brak iskoristi i gde se obično mlađa osoba uda za nekog starijeg koji ima neku imovinu, neke nekretnine i onda u jednom trenutku ostatak njene porodice dolazi u stan, a taj gleda na svaki mogući način da se eliminiše. Zapostavlja, zlostavlja itd. I vrlo ozbiljne situacije gde čovek, pored svog stana, spava bukvalno na ulici parkovima jedno dva meseca. Slučaj od pre 5-6 godine, ne znam da li u životu, gde čovek plakao, nije imao rešenja kako i šta. Ali hteo da se... Ali hteo mladu ženu. 25-6 godina mlađu ženu od sebe, pa... Uživali 5-60 godina, a onda došlo na naplatu, sve to. Strašno, strašno. Da, u svakom slučaju, dobro da smo malo relaksirali priču, jeste teško. Jeste teška tema i pomenuli smo i te slučajeve. Naravno, šalio se za prvi, drugi slučaj je evidentniji i teži, obično kad su razlike u godinama i to je ono sa čim bismo mi bili u kontaktu, što su nam ljudi, između ostalog, koji se bave ovom problematikom, što i sigurne kuće, što i centar za socijalni rad pričali, pa smo ovako parafrazirali i preneli u nekoliko rečenica. Mislim da je zazvonio telefon, ne znam da li imamo vremena, Tanja, ti to pratiš pomno u sve vesti koje dolaze, ili zaključujemo razgovor sa našim dragom gošćom. Pa ništa, možemo mi da napravimo onako jedan generalni zaključak, tamo ni da sačekamo. Dakle, šta su koraci Niša u narednom periodu kada je reč o zaštiti i pomoći ženama, žrtvama nasilja? Pa pre svega radimo na tome da svest o tome bude drugačija. Naravno, mentalitet našeg naroda je vrlo teško promeniti iz tog razloga i ne prijavljuju nasilje i zato što neko neće da se meša ili zato što postoji osuda društva i tako dalje. Tako da mi praktično prošle godine smo radili tih 16 dana aktivizma i ove akcije za borbe protiv nasilja nad ženama i nekako konstantno pričamo o tome. Za početak mislim da je to dobar korak, a nadalje ćemo videti, ostvarit ćemo saradnju sa susednim državama i sa naravno državama iz Evrope, sa Evropskom unijom i sa Ujedinjenim nacijama i vidjet ćemo šta nam je činiti. Ono što je bilo na Republici, to ćemo sigurno spustiti na lokal, uraditi za početak te akcijone planove i te strategije za implementaciju svih tih međunarodnih konvencija, međunarodnih pravila, pa ćemo videti, ja se nadam da je to za početak dobar korak, obzirom da nismo ni to imali do sada. Akcijoni plan koji ste spomenuli, evo, ajmo da čujemo gledalca pa da onda polako završamo. Dobro jutro. Dobro jutro, želim vam svako dobro i hoću da, baš neke obaveze imam, dragi voditelji, gošća mlada, ima jedna pesma, bez ljubavi sve je pusto. Bez ljubavi sve je pusto. Samo je odrasto među nama, ja sam starija generacija. Ako nema ljubavi, džabe je sve. Ja srećem ljude koji se ožene tako 60 godina sa nekom mladom pirfirkićom koja samo grabi za sebe i posle ajde. To je činjenica. To treba sprečavati nekako zakonskim putem, a ne dođu, ništa ne rade, obuče minjak pa taj se zaljubi neki onako i to je činjenica. E, posle imaju probleme sa zakonom, sa kuće treba, pa mnogo činjenica. Ja imam jednog drugara koji
stvarno ono domaćin čovjek pa se ovaj istvorio sve i onda valjda eto tako nije, svako je na svoj način izgledao. Ne, sad je moderno, Petronijeviću, moderno da pored žene imaš i devojku, Bože me sačuvaj. Pa slušajte, to je naivnost. Pa isti, to je strašno. To je naivnost, to su gluposti, apsolutno gluposti. A gluposti, hvala Bogu. Gluposti, zamislite, mi pričamo da su gluposti, međutim, to je vrlo, vrlo česta pojava, nažalost. Pa, nažalost, vrlo česta pojava. Mi muškarci smo u nekom delu zanesenjaci. Ako vidimo zgodnu ženu odmah, gotovo je. Prema tome ona šta tražimo, to i dobijamo. Lepo kad priznate ovako, javno. Pa ja sam uvijek bio iskren čovjek i ostaću. Svaka vam čast. Miroslav Ilić kaže... ono, svaka druga srce zavarava. E, to je ta pesma. Prema tome, ovi stariji koji ostanu, samoća je teška. To je činjenica. Yes. Ali, to je činjenica. Ja, da vam kažem nešto. Ajde, zaključite, pošto smo pri kraju onako Petronijeviću, a želimo da ono se odjavimo kako valja. Evo, idem na danas... Konkretno. Konkretno. Begajte dalje od zla. Od zla. Starija generacija, pogotovo. Ovo veze nema, znači, ko ćete, ama to su interesi, nema bez ljubavi ništa. E? To je zaključak. Ništa više ne treba od toga. Da, prijatno, prijatno. Zahvaljujemo, prijatno. Dobro što je zaključak ove teme bio ljubav. Jelena, šta će Jelena, zaključak, to isto? Isto. Bez ljubavi ništa. Bez ljubavi ništa, ali uz ljubav može da ide i poštovanje i još neke druge stvari koje su potrebne. Mora da ide i još mnoge druge stvari koje su potrebne za kvalitetnu vezu u kojoj se kasnije neće desiti nasilje. Da. To je to. Lepo. Zaključi smo sve. Jelena, hvala puno što ste bili sa nama ovog jutra. Pričat ćemo o ovoj temi. Nadam se što manje. Šta si rekla? Niste dobro čuo? Ne znam šta je. Ti treba da najaviš sad... A to je to! Hoćeš glasnije? To je kao fora. Kao fora. Ja te pitam. A niste dobro čuo? Ti kažeš, pošto budeš sluši aparat. A, da. Sutra. Imam ja jedno pitanje za tebe, a onako gorim od želje. Malo po malo ti znaš da ja obožavam ove nove reči koje se pojavljaju kod nas. E sad, starlete smo nekako elaborirali, međutim, nova reč u srpskom, odomaćila se, već znamo šta je to, međutim, nova reč koja se odomaćuje u Srbiji je klaberka. Pa Žiko, to nije nova reč. Šta je klaberka? Šta je klaberka? Šta je klaberka? Pa osoba koja voli da posećuje klubove, izlazi uveče u grad, uživa u noćnom životu. Od čega živi klaberka? Tu je ključ. Od čega? Pa zarađuješ to. Zarađuje, da. Klaberka može da bude i žena koja radi i žena koja ne radi. E, slušaj, ja sam malo prelistao, a i raspitao se, naš stari rečnik, ovaj stari izrazi, i ne znam da li znaš kako se neka zvala i starleta i klaberka, kako se na našem jugu Srbije nazivala? Ne znam. Šošorka. Šošorka. E, dobro. Šošorka, po srpski, jednako klaberka ili ti starleta, po ovom novom jeziku koji se polako odomaćuje kod nas. E! Rečnik Dragana Žike Stojanovića, hvala ti puno. Hvala puno. Da se bolje čujemo. A sada bolje se čujemo, dakle, iskoristite priliku i zaista je to jedinstvena prilika da na modernom audiometru proverite da li dobro čujete ili ne. Audio BM Center, vidjet ćete sad sve u toj priči i ne samo to da vam provare sluh, već posle toga možete da vas izvedu na pravi put, da vas oprave i nije blam i nije sramota dobro čuti, da vam ono svane na očima i ušima. Dakle, besplatna provera sluha, akcija koja kreće za nekoliko dana u Audio BM Centru u Prijezdinoj ulici. Ajmo da vidimo priču.